Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu pokušat ću da pomognem u organizaciji jedne humanitarne akcije koju pravi udruženje Inicijativa za opstanak poljoprivrednika Srbije i gde pokušavaju da pomognu licima stradalim u onom strašnom zločinu koji se desio u Novom Sadu. Znate, tamo gde je bio pad one nadstrešnice kod autobuske stanice. Ovim putem pozivam sve moje pratioce, gledaoce mog kanala, ljude koji su u mogućnosti da pomognu ovim ljudima unesrećenima. Znači, ovde se radi, sada ću vam reći, o pomoći za Teodoru i Vukašina. Znači, oni su preživeli pad nadstrešnice, nažalost imaće trajne posledice na njihove živote i tu je udruženje Inicijativa, naravno na čelu sa našim Goranom iz Kisača, koji se uvek angažuje kada su ovakve akcije, rešilo da pripomogne. Vidjet ćete posle video njegovog gostovanja na televiziji, ja vas sad tu neću mnogo daviti. Znači, još jednom molim ljude koji su u mogućnosti da izvrše uplate na sledeće račune koji će stalno biti posle ispod na ekranu, moći ćete vidjeti na račune, moći ćete vidjeti brojeve računa, tako da vas molim, pomozite ako možete, vaše malo nekome mnogo znači. A poljoprivrednici u Kisači pokrenuli su akciju prikupljanja pomoći za Teodoru i Vukašina, koji su teško povređeni prilikom pada nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu. Za svega par sati ljudi iz Kisača su pokazali koliko su humani. Njih 50 za svega par sati sakupilo je 200.000 dinara. Koji kako može da se priključi ovoj akciji, to pitamo i poljoprivrednika Gorana Filipovića, koji se ovog jutra uključuje u naš program. Dobro jutro, Gorane, hvala vam što govorite za Probudi se. Kako ste odlučili da pokrenete ovu humanu zapravo akciju? Pre svega, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa na ideju smo došli, pošto Kisač je već širom poznat po poljoprivrednicima koji se neretko u velikom broju odazivaju i na proteste koje smo imali u zadnjih 2 godine, a tako isto i neretko se priključuju nekim humanitarnim akcijama. Pošto je Teodora naše dete iz našeg sela, svi ih znamo i njenog supruga, to su naša deca. Oni su se pre 2 godine uzeli i dobili ćerkicu Stelu koja sad ima 1 godinu dana i 4 meseca. Mi smo osjetili potrebu da mi toj porodici nekako moramo pomoći kao poljoprivrednici. Napravili smo tu akciju prikupljanja finansijskih sredstava. Za nekih 2 sata u ponedeljak smo skupili tih 200.000 dinara i to je samo početak. Pošto sam ja sticajem okolnosti i predsjednik jednog od većih udruženja u Srbiji, to je Inicijativa za opstanak poljoprivrednika, moj upravni odbor i moja skupština je donela odluku da mi to podignemo na viši nivo, da se uključi inicijativa i mi smo od juče počeli da prosleđujemo te brojeve ovih računa fizičkih, znači direktno ide krajnjem korisniku novac na račun. Imamo saradnju sa mnogo udruženja gde smo prosledili poruke, tako da će sad ljudi i u tim lokalnim i tam neka manja i udruženja, svi su oduševljeni i svi hoće da se priključe akciji. I mislim da će to za par dana da bukne i da će se ljudi jednostavno odazvati ovoj akciji. I ne samo poljoprivrednici, to će sad već doći i do običnih građana, pa stoga molim i građane da se priključe ovoj akciji, da ne čekamo ni na vlast, ni na opoziciju, ni na koga, da se tim ljudima pomognemo, da pomognemo mi kao obični ljudi, poljoprivrednici, jer ta deca kad se vrate i sa oporavka, oni više neće biti isti, to su povrede
takve prirode da će njima u budućnosti svaki dinar dobro doći. Da, evo, mi smo već imali ispisano na našem ekranu na koji način možemo svi da pomognemo. Dakle, brojevi računa su ispisani, u nastavku će svakako biti ponovljeni. I evo samo za kraj još da vas pitam, da li ste u kontaktu sa roditeljima? Kako su trenutno Teodora i Vukašin? Naravno da sam u kontaktu. Znate kako, Vukašin je iz Zmajeva, a pošto ja imam tu poljoprivrednike iz Zmajeva, tu porodicu sam pustio da pričaju ljudi sa njima i naravno da daju saglasnost za ovo sve što radimo. Tako da imam ljude u Zmaju koji su to odradili, a sa Teodorinim suprugom sam i pre bio dobar zato što je moj sin 2000. godište koji i on, oni su zajedno i u osnovnu školu, zato ja njih i zovem. To su moja deca, ja njih znam od malena, tako da naravno ja sam čak bio sa Rastislavom suprugom od ove Teodore. Išli smo zajedno u Bački Petrovac da otvorimo taj namenski račun na njegovo ime i Teodora se popravlja zdravstveno stanje, ona je prisebna. Pre neki dan je dobila i mobilni telefon, tako da komuniciraju tako što ona kucka poruke i okrene, znači, pošto ne može da priča još uvek jer ima trostruki prelom vilice i nažalost noge su joj amputirane, to je ono najteže, ali bitno nam je da nam se ona sad oporavi i da dođe, pošto je mala Stela, čeka kući. Hvala vam mnogo, gospodine Filipoviću, što ste se uključili u naš program ovog jutra i što ste pokrenuli jednu ovakvu akciju, što ste deo te akcije. Eto, ovom prilikom se i mi na neki način pridružujemo njoj. Dakle, u ovom momentu javio nam se poljoprivrednik Goran Filipović. Hvala i vama, prijatno. Čuli ste Gorana, vidite ove račune na koje može se uplati porodicama tih teško stradalim osobama u ovoj stravičnoj nesreći, zločinu, kako već da kažemo, koje je ova sekta, zahvaljujući nekompetentnosti i poltronstvu, davanju diploma, krađi, lažnim tenderima, eto vidite šta su napravili. To je ono što vam ja govorim, svi smo mi ispod, kako je neko rekao, ispod nadstrešnice, svi smo mi potencijalne žrtve njihovog rukovođenja i okupacije institucijama. Ja bih učestvovao i na još jedan od načina, sem uplate, znači po meni, ko do nove godine od mojih pratilaca mi dostavi sliku uplate, znači bude poslao najveću uplatu, eto, ja bih voleo da napravimo jedan video sa njim, voleo bih da bude jedan dan gost kod mene, gde bi mogao, ako hoće da bira, da ide s nama malo na njivu da radimo, malo da idemo na neki ručak da snimamo, a drugog gledaoca koji bi, naravno, isto druga suma koja bi bila uplaćena, eto, ja bi to organizovao, ako hoće da predstavi svoje gazdinstvo ili bilo šta, ili ne mora, može isto kao i ovaj prvi, uopšte nije bitno, znači za neka dva neka gledaoca, moja pratilaca i donatora u ovoj akciji, to bi bilo od mene neka nagrada i nadam se da isto to će vam biti zanimljivo, da malo više se potrudite ako ste u mogućnosti da uplatite više para. Žao mi je što uopšte sam morao ovakve videe da pravim, što je ovakva situacija u državi, neko je rekao da će ovde biti dobro stanje kada se ljudi, deca, pomoć bude davala iz budžeta, a kada se političari budu plaćali donacijama i SMS porukama. I eto, time bi završio ovaj video. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo u sledećem klipu. Pozdrav!